Daj loptu. Daj. Moja lopta. Pazi, nemoj ići opet. Čak čekaj, ne, pec tamo. Tamo je žižica. Ajde. Daj loptu. Unesi Slava. Daj loptu. Daj. Daj loptu. Čuje tam. Daj loptu. Žiža, čekaj, stani. A jebote. Zjebate, Slava. Ti gladni? Daj loptu. Nema za tebe jest. Čekaj, nije još loptu. Daj loptu. Morala se karuša. Da bilo, ko dira od tebe? Daj loptu. Mora daj ti. Daj loptu. Ne moram ni ja tjerat non stop. Ne znam. Njau. Se da počne da Kako ga? sine mačke. Njau. Slaba, ti si neka mačka. Zato sam dobar čuk. A? Čije lopta? Hop. Daj loptu. Opa. Daj loptu. Majo. Daj loptu. Majo. Daj loptu. Majo. Gdje lopta? Ajde, dođi. Ne galami. Dođi. Gdje lopta? Daj loptu. Maja, doći ću guziti sam te galami. Ej, čip. Drži je ti. Drži. Ne puć. Daj puću. Ti lopti. Čuj, koji ne mogu vas pofatat. Daj puću. Daj. Ne daš puće. Na? Ne daš